Dobar dan, poštovani gledoci. Gledate emisiju Život Roma. Tema današnje emisije je zdravstvena kultura Roma. Naši gosti u studiju su dr. Dragan Pešić iz Centra za prevenciju Doma zdravlja u Vranju. Dobar dan, doktore. Dobar dan, hvala na pozivu. I Tereza Šenović, zdravstveni medijator, takođe iz Doma zdravlja u Vranju. Dobar dan, Tereza. Dobar dan. Evo odmah na početku, doktore, da nešto kažemo o značaju prevencije i kako funkcioniše Centar za prevenciju u cilju unapređenja zdravlja stanovništva. Pa, lepo ste rekli, prevencija i Centar za prevenciju. Pa da kažemo našim gledalcima šta bi to značila prevencija, narodski rečeno, u narodnom prevodu. Znači, bolje sprečiti nego lečiti, je li tako? Tako je. Znači, naš osnovni cilj jeste da uz pomoć zdravstveno-preventivnih i zdravstveno-promotivnih aktivnosti koje obavljamo u Centru za prevenciju, se trudimo da otkrijemo osnovne faktore rizika koji su odgovorni za bolesti, od kojih najveći broj ljudi kako u svetu, tako i kod nas oboleva i umire. Kad otkrijemo te faktore rizika, da na njih delujemo, da ih modifikujemo ili možda u najboljem slučaju da ih eliminišemo kako bi sprečili nastanak bolesti. Ono što je jako važno, pomenuo sam te faktore rizika. Važno je reći da postoje faktori rizika na koje ne možemo da delujemo, ajde da pođemo od njih. Uslovno rečeno, to su faktori koje nasleđujemo od naših roditelja, znači neka, da tako kažem, genetska predispozicija. Ne možemo da delujemo na to koliko godina imamo, je li tako, pol i tako dalje. Ima jedna lepa narodna poslovica koja kaže da genetika puni pištolj, a mi sa lošim životnim navikama povlačimo obarač. Šta to znači? To znači da bi jednostavno trebali da vodimo računa o nekim drugim faktorima za koje kažemo da su preventabilni, faktorima za koje kažemo da možemo na njih da delujemo, da ih modifikujemo, eliminišemo, kako bi sprečili nastanak bolesti. Kad sam rekao bolesti, da kažemo da su to, da je to jedna grupa bolesti koje se zovu masovne, hronične, nezarazne bolesti, od kojih veliki broj ljudi u svetu oboleva i umire, a takođe i kod nas u Srbiji. Na prvom mestu su kardiovaskularne bolesti i cerebrovaskularne, znači bolesti srca i krvnih sudova, tu je šećerna bolest, tu su maligne bolesti. Najveći problem u našoj zemlji jeste u stvari neprepoznavanje ovih faktora rizika s jedne strane, a sa druge strane možda i jedno neodgovorno zdravstveno ponašanje svakog pojedinca prema sobstvenom zdravlju. Imamo slučajeve da ljudi odlično znaju koliko je štetno pušenje, koliko je štetna zloupotreba alkohola i tako dalje, ali oni svesno upotrebljavaju. Naravno, o tome ćete kasnije pričati. Tako je. Ali hoću da kažem, znači da ta neka svest ljudi mora da bude podignuta na malo veći nivo i upravo zato služi ova aktivnost preventivnog centra, odnosno osnovna funkcija, odnosno osnovni zadatak bi bila prevencija, jer smo započeli da pričamo o prevenciji. Ti faktori na prvom mestu bi bili nepravilna ishrana i nedovoljna fizička aktivnost. Sama nepravilna ishrana i nedovoljna fizička aktivnost imaju za posledicu gojaznost, povećane masnoće u krvi, hipertenziju, koji su u stvari dodatni faktori rizika koji otežavaju već tešku situaciju, i na to kad se doda pušenje, zloupotreba alkohola, tu je svakako i stres, to bi u stvari bili osnovni uzroci svih ovih bolesti koje sam malo pre nabrojao. E, kad ste rekli preventivni centar,
Preventivni centar je posebna jedna organizaciona jedinica na primarnom nivou zdravstvene zaštite, koja u našem gradu postoji od 2006. godine. To je jedan posebno organizacioni koncept. Uz preventivni centar je i polivalentna patronažna služba, a uz i polivalentnu patronažnu službu i preventivni centar je naša medijatorka Tereza Šajinović, koja radi sa nama već, Tereza, desetak godina smo zajedno. Ona će nešto malo više da kaže o njenom zadatku. Ono što ja znam jeste da uz njenu pomoć treba da se približimo i da, da tako kažem, predstavimo ili jednostavno promovišemo sve naše aktivnosti romskoj populaciji iz koje ona u stvari dolazi. Ove bolesti ne biraju. Potpuno jednako obolevaju i mladi i stari. Jednako obolevaju bogati i siromašni. Jednako obolevaju i oni nezavisno od rasne, verske pripadnosti. Znači, to su bolesti koje jednostavno pogađaju sve članove društva. Tako da treba voditi računa o tome da se sve ove aktivnosti podignu na mnogo veći nivo. To je u stvari naš zadatak, da kroz te pre svega zdravstveno promotivne aktivnosti, promotivne, kažem, da podižemo svest ljudi upravo da su ovi faktori rizika direktno odgovorni za sve ove bolesti. Reći ću vam podatak, sada je bio Svetski dan srca, pa sama Svetska zdravstvena organizacija ističe da bi broj prevremenih smrtnih slučajeva od posljedica kardiovaskularnih bolesti mogao da se smanji za čak 85%, ukoliko bi se samo 4 osnovna faktora rizika stavila pod kontrolu. Još jedan put, da ih nabrojim, pušenje, nepravilna ishrana, nedovoljna fizička aktivnost i zloupotreba alkohola. Kod nas je na snazi od 2010. taj nacionalni program u Srbiji za prevenciju kardiovaskularnih bolesti sa ciljem da se do 2025. godine broj prevremenih smrtnih slučajeva smanji za skromnih 25%, ako je moguće i to. Ali eto, kažem, ukoliko bi svest ljudi bila podignuta na tom nivou da svi znamo, ali se pridržavamo jednostavno svih ovih zdravih, da tako kažem, stilova života, mogli bi da preveniramo, odnosno smanjimo broj prevremenih smrtnih slučajeva, vidite, za ogromnih 85%, što je jako, jako važno. Znači, naš zadatak je da promovišemo te zdrave stilove života. Imamo tokom godine naš kalendar javnog zdravlja. Po kalendaru javnog zdravlja imamo značajne datume koji su posvećeni upravo ovim bolestima o kojima sam malo pre pričao, počeo od januara meseca, kad se srećemo sa karcinomom grlića materice, znači to je Evropska nedelja prevencije raka grlića materice. Posle će doći u februaru mesecu Svetski dan malignih bolesti. Posle ide mesec koji je posvećen upravo malignim bolestima, mart mesec. Tu je i nacionalni dan borbe protiv raka dojke, 20. mart. Pa onda polako ide Svetski dan zdravlja. Pa 31. januar i 31. maj kao nacionalni i svetski dan bez duvanskog dima. Upravo u tom nekom periodu mi smo i započeli i ostvarili više godišnje saradnju sa našim stalnim partnerima, Zavodom za javno zdravlje, sa Crvenim krstom, Tereza zna, i pokretali silne kampanje u okviru ta dva značajna datuma da se skrene pažnja pre svega mladim ljudima koliko je štetan uticaj duvanskog dima. Rekli smo, malo ćemo kasnije da pričamo o tome. Nakon toga ide jun mesec,
borba protiv psihoaktivnih supstanci, pa je tu dan fizičke aktivnosti, vraćam se na maj, pošto sam ga ispustio 12. maj kao Međunarodni dan fizičke aktivnosti, i kažem, evo, sada sveže, septembar je bogat bio ovim našim aktivnostima, 26. septembar, Svetski dan kontracepcije, pa imamo 29. septembar, Svetski dan srca, pa je juče obeležen 1. oktobar kao Međunarodni dan starijih lica. Ova nedelja, od 30. septembra pa do 7. oktobra je upravo nacionalna nedelja promocije dojenja. Pa onda idemo 16. oktobar Svetski dan hrane, pa onda idemo 17. oktobar Svetski dan siromaštva, pa onda idemo 14. novembar Svetski dan šećerne bolesti, pa prvi dan, 1. decembar Svetski dan borbe protiv side, i tako dalje, i tako dalje. Tereza odlično zna, uključena je zajedno sa nama, s obzirom da je u našim prostorijama sve aktivnosti naše su praktično aktivnosti u kojima ona ima i ulogu kao medijatorka da sve to približi romskoj populaciji, jel tako? Tako da mi odlično sarađujemo. I imali smo, i vi se sećate, niz aktivnosti koje su bile posvećene samo romskoj populaciji. Imali smo jedan svetski dan borbe protiv šećerne bolesti, gde smo imali i radionice i predavanja, i hvala vam i na priznanjima koje smo dobili od vas za vaš svetski dan Roma. Tako da kažem, to je jako važno. Sam preventivni centar ima u svom sastavu 4 jedinice. Jedna je resursno-edukativno-koordinativna. Sama reč kaže da je ona u stvari pokretačka snaga u koordinativnom smislu, znači i u edukativnom smislu. To je ona velika prostorija gde svoj posao i rad obavlja negde oko 17 ili 18 patronažnih sestara koje su nam desna ruka u svim ovim aktivnostima, a to je u stvari u opisu njihovog posla sama reč poli, valentna patronaža podrazumeva da pored trudnica, porodilja, novorođene, dece i tako dalje, obilaze i ljude koji su oboleli od ovih masovnih hroničnih nezaraznih bolesti. U toj resursno-edukativno-koordinativnoj jedinici imamo radionice, imamo predavanja. Uglavnom, radi se o grupno-zdravstveno-vaspitnom radu. Znači, kroz individualni zdravstveno-vaspitni rad, kada dođemo u kontakt sa ljudima, nisam rekao na početku, ali evo sad ću reći da je ciljna grupa preventivnog centra nisu bolesni ljudi, već zdravi ljudi. Uslovno rečeno kažemo zdravi ljudi. On je namenjen zdravim ljudima, pa onda i ljudima koji možda ne mogu da dođu u svoje radno vreme u preventivni centar. Naš zadatak je ne da sedimo i da čekamo. Nećete dočekati zdravog čoveka da izađe s posla i da dođe tek tako lako do preventivnog centra. Naš zadatak je da kroz, evo sada već druga jedinica, to je mobilna jedinica preventivnog centra, sve ove naše aktivnosti približimo našim sugrađanima na njihovom radnom mestu, na mestima gde je velika frekvencija ljudi. To su trgovi, eto, znate da imamo bazare zdravlja, upravo je 27. bio bazar zdravlja u glavnoj ulici ispred Dunava. Da li su to kafići, da li su to šetališta, da li su to bazeni, tako da je, imali smo akcije i na pijaci, kada je jedne godine bio svetski dan hrane, i kažem, izuzetna akcija. Znači, naš zadatak je da se mi približimo našim sugrađanima, ne da čekamo da oni dođu. Znači, upravo to je zadatak te mobilne jedinice u koju se uključuje i Tereza, i zajedno smo imali, evo sećam se odlično, prošle godine smo 31. maj obeležili
na trgu Bakije, i samo na trgu Bakije Bakića, znači, je li tako, Tereza? To je bila odlično posećena akcija, negde preko 200 preventivnih pregleda smo imali, imali smo uključenje i na nacionalnoj frekvenciji, znači ovo je Srbija, direktno uključenje smo imali sa lica mesta, tako da kažem, i mediji su u stvari deo preventivnog centra. Bez medija ne bi mogla naša reč da dospe možda tako lako do naših sugrađana, tu su i društvene mreže, složit ćete se, sve naše akcije najavljujemo blagovremeno preko društvenih mreža, nakon toga objavljujemo i na našem sajtu našeg zdravstvenog centra. Mi u Centru za prevenciju imamo grupu koja ima preko 1200-300 članova za sada, grupa koja se zove Centar za prevenciju, gde objavljamo sve naše aktivnosti, znači i Tereza ima svoj profil, tako da kažem, to je možda najbolji mogući način da ljudi vide, i mislim da imamo pozitivne povratne informacije kada su u pitanju sve ove naše aktivnosti koje radimo. Doktore, kad ste već pomenuli Terezu, Ministarstvo zdravlja je 2008. godine pokrenulo projekat zdravstvenih medijatora. Romske zdravstvene medijatorke su doprinjene velikom napretku u životu romskih porodica. Drastično se povećao pristup zdravstvenim uslugama od kada su uvedene zdravstvene medijatorke. Tereza, reci nam ti ulogu zdravstvenog medijatora. Koja je uloga zdravstvenog medijatora? Ovako, ja sam krenula da radim od septembra 2009. godine u patronažnoj službi, kao što je već doktor napomenuo. Uloga zdravstvenog medijatora i sam naziv medijator znači posrednik između doma zdravlja i romske populacije. Ja sam tu da povežem zdravstvene usluge koje pruža dom zdravlja svojoj populaciji, da im olakšam taj pristup, i to pri izboru lekara opšte prakse, žene, ginekologa, deci, da kontrolišem kod onih roditelja. Znamo da neki su neobrazovani, da ima malo obrazovanih, i onda moram da kontrolišem da li su deca kompletno vakcinisana, da idem u obilazak i da radim na tome da se odazovu vakcinaciji. Također radim na prevenciji sa njima kroz zdravstveno-vaspitni rad. Gledam da podižem njihovu svest, da se preventivno jave lekaru, ne da čekaju onda kada su bolesni. Da li imate uvid kakva je zdravstvena slika Roma na teritoriji grada Vranja? Pa ovako, zdravstvena slika na teritoriji grada Vranja je znatno nezadovoljavajuća kod romske populacije, zato što svaki drugi skoro je bolestan, boluje od nečega, a najviše od hroničnih oboljenja, najviše je visok krvni pritisak. Takođe su tu kardiovaskularna oboljenja, šećerne bolest, maligna oboljenja su u jako većem porastu, dosta njih je umrlo od malignih oboljenja, takođe ima još uvek onih koji boluju od toga. Recite nam, iz kojih ste oblasti imali osnovne edukacije pre stupanja na posao zdravstvene medijatorke? Medijatorke, mi smo imali milion edukacija. Znači, svakog meseca smo imali edukacije i još uvek ih imam. Kompletno. Znači, o zdravlju, prevencija, zarazne, nezarazne bolesti, kardiovaskularno oboljenja, zdravstveno-vaspitni rad, komunikacija, javni nastup, onda ljudska prava, diskriminacija, znači sve oblasti kompletno smo prošli. Tereza, vaš posao podrazumeva rad na terenu. Recite nam nešto više o tome. Zdravstvena medijatorka, u stvari njen princip rada se zasniva na terenu. Znači, obilazim svakodnevno porodice. Najprije u prvim posetama radila sam sistematsku obradu porodica, odnosno prikupljala podatke, osnovne podatke od njima, da li imaju lekare, da li imaju pre svega zdravstvene knjižice, lična dokumenta,
Tako da dosta radim na tome, pomažem im oko ostvarivanja zdravstvenog osiguranja, ličnih dokumenata, oko ostvarivanja dečijeg dodatka, socijalne pomoći, znači svega, a radim i na tome da ih upoznajem i sa njihovim obavezama koje imaju. Znači, mi imamo svoje prava ili imamo i obaveze. Doktore, malo pre smo napomenuli o štetnosti duana i konzumiranja alkohola. Mnogi Romi rano koriste cigarete i alkohol. Nešto više o tome da nam kažete. Tako je. Životni vek Roma, malo pre ste rekli, je kraći. Jedan od uzroka toga jeste svakako rano započinjenje, da tako kažem, pušenja rano, tradicije, koliko se ja sećam. I vi odlično znate, Romi ranije stupaju i u seksualne odnose, bračne obaveze u nekim tim godinama predstavljaju stres, jel tako? Pa onda moramo sve te faktore da povežemo i da dođemo do slike koja je u stvari odgovor na to pitanje zašto Romi imaju kraći životni vek. Tu je nekako možda doći ćemo i do teme koja se zove pravilna ili nepravilna ishrana. Mislim da i tu, s obzirom da poznajem dosta, ne samo Roma, već sam rođen u Vranjskoj Banji i od malena sam sa Romima, tako da poznajem vaše navike i običaje. Mora mnogo da se izmeni, ali došlo je vreme kada je nauka i tehnika napredovala, kada će sada Romima biti dostupniji upravo ovi zdravstveno promotivne naše aktivnosti, kada imamo sada i medijatorku, kada će oni jednostavno shvatiti da to što je bio deo prošlosti bude zaboravljeno, da sada pre svega se edukuju, da jednostavno budu obrazovaniji, što ja mislim da ima napretka, ja se slažete sa time. I to će svakako uticati na povećanje i životnog veka. Ali, kažem, i ovakve aktivnosti gde skrećemo pažnju na loše životne navike, evo vi ste pomenuli pušenje malo pre, eto samo da kažem, sam podatak da je pušenje u 20. veku usmrtilo 100 miliona ljudi na svetu, da će u 21. veku usmrtiti 1 milijardu ljudi. To je podatak koji svakog mora malo da dirne, je li tako? Podatak da 1,5 milijarda ljudi na svetu ili 30% odraslog stanovništva jesu pušači. Pa slažete se da svi ti odrasli daju lošu poruku mlađim ljudima. Znači, mi kao odrasli, ako pušimo pred decom, ako pušimo u kući, ako pušimo u automobilu dok vozimo dete u obdanište, mi dajemo lošu sliku detetu. Znači, prvo mi trebamo da se promenimo, pa da očekujemo od naše dece da oni, znači, onda kada se usvajaju neke životne navike, moramo i mi da se prilagodimo. Evo, reći vam još nešto, nešto što mora da se promeni u našoj državi, a to je zakon o zaštiti stanovništva od izloženosti duvanskom dimu. Upravo to je ono o čemu sam pričao. Znači, ako neće drugačije, ako ne možemo da podignemo nivo svesti, ajdemo, ako ništa drugo, zakonski. Zakon je donesen, ali nedorečen. Zakon je donesen, vi znate, zabranjeno pušenje na svim radnim javnim mestima, sportskim objektima, u javnom prevozu. Ali pušenje nije regulisano na mestima gde najveći broj mladih ljudi izlazi. To su kafići, restorani, klubovi. Ne samo izlazi, na tim radnim mestima rade upravo mladi ljudi. E sad, imamo okvirnu konvenciju o kontroli duvana koju smo mi potpisali u 2006. godine i na osnovu toga doneli jednu strategiju na osnovu koje smo se kao država obavezali da dozvolimo i obezbedimo svakom našem građaninu da živi i radi u sredini bez duvanskog dima.
Pa sad, zašto ti mladi ljudi koji rade u kafićima nemaju pravo da žive i rade u sredini bez duvanskog dima ako ste vi dozvolili pušenje u objektu u kome on radi? Svaki pušač ima pravo da dobije podršku za odvikavanje od pušenja. Svaki pušač ima pravo da dobije upravo ovu informaciju o štetnom uticaju duvanskog dima i tu je obaveza države da zaštiti zdravlje svojih stanovnika, što je ona uradila novembra meseca 2010. godine donošenjem zakona o zaštiti stanovništva od izloženosti duvanskom dimu. Ali taj zakon je nedefinisan. Nadam se da će od sledeće godine da se drastično nešto promeni, da se imate sliku u našoj okolini. Makedonija 10 godina unazad je zabranila pušenje u svim ugostiteljskim objektima. Pa ti ugostiteljski objekti nisu stali. Šta se promenilo? Oni koji su najstrastveniji pušači usred zime izađu napolje, zapale cigaretu, ali ne neće da ugroze na taj način da ugroze život ljudi koji su zajedno sa njima za stolom u njihovoj okolini. Znači, pričamo o aktivnom i pasivnom pušenju. Pasivno pušenje je nevoljno, prinudno, znači vi udišete duvanski dim od osobe koja jednostavno to svesno radi, a vama nameće, je li tako? Pa je i aktivno i pasivno pušenje imaju posledice po zdravlje kad su u pitanju kardiovaskularne bolesti, jer da se samo malo da vas podsetim i da vas vratim na priču, kad je pušenje u pitanju problem ateroskleroza, jedan problem koji dovodi do toga da se zapuše krvni sudovi. Najveći problem kod ateroskleroze predstavlja upravo duvanski dim i velika koncentracija šećera koji se nalazi u koncentrovanim, rafinisanim namirnicama koje možemo kupiti, ali ih nismo napravili. Znači, ako ćemo nešto slatko da pojedemo, onda ćemo ili da pojedemo neko voće, ili ćemo da napravimo nešto, neki kolač, ali u domaćim, da tako kažem, uslovima, za razliku od rafinisanih proizvoda u kojima je neko stavio nešto, a vi ne znate šta je stavio. Umesto šećera se stavlja kukuruzno-fruktozni sirup koji je 200 puta jači od šećera i te velike koncentracije šećera u krvnim sudovima zajedno sa duvanskim dimom oštećuju endotel, odnosno zid krvnog suda. E, sada, na tom mestu dolazi do ateroskleroze, gomilanja masnoća, znači, masnoće nisu primarni, da tako kažem, faktor, već one dolaze nakon oštećenja zida krvnog suda. Znači, nije dobro imati i višak masnoća u krvi, ali ne možemo njih isključivo da optužimo za nastanak ateroskleroze, već pre svega, znači, pušenje, znači, velika koncentracija prostih šećera i kao posljedica nepravilne ishrane, znači, velika količina i masnoća holesterola u krvi kao posljedica, nepravilne ishrane, dolazi do zapušenja krvnog suda, taj krvni sud ishranjuje određeni deo tela. Ako je to krvni sud koji ishranjuje srce, ukoliko se zapuši, doći će do infarkta srca, odnosno deo srca kome krvni sud donosi hranljive materije i kiseonik, ostaje bez njih, doživljava takozvanu nekrozu i imamo srčani infarkt. Deo mozga koji ostane bez kiseonika i hranjivih materija doživeće takođe odumiranje, pa imamo moždani udar, je li tako? To su bolesti od kojih 17,9 miliona ljudi u svetu izgubi život. A malo pre rekao smo da bi čak 85% prevremenih smrtnih slučajeva mogli da sprečimo ukoliko, eto, ne bi pušili, pravilno se hranili, bili dovoljno fizički aktivni. Da vam kažem podatak da, na primjer, dovoljna je samo polučasovna šetnja brzim hodom da se smanji rizik za srčani udar za 18%, za moždani udar 11%. Ako je pušenje
u pitanju. Samo jedna godina nepušačkog staža smanjuje rizik od kardiovaskularnih bolesti za čak 50%. Vidite kolike benefite možemo da imamo ukoliko samo stavimo pod kontrolu ove faktore rizika. I upravo naš zadatak je da to radimo. I trudimo se, i radimo, i radit ćemo. I mislim da ćemo uticati na što veći broj mladih ljudi da promene neke svoje životne navike, da jednostavno mogu da sutra dočekaju pravu starost. Doktore, bliži se kraj naše emisije. Ja bih Terezu da pitam kakva je njena saradnja sa Centrom za socijalni rad i drugim državnim institucijama na teritoriji grada Vranja? Pa, moja uloga i dužnost je da sarađujem sa svim ustanovama u gradu, a sad da li je to na nekom minimalnom nivou, zavisi pre svega od njih, ne od mene. Ja gde mogu po potrebi, znači porodica, odlazim u centar za socijalni rad, tražim da se preduzmu određene radnje ako treba. Takođe sarađujem sa Crvenim krstom, sa lokalnom samoupravom, znači sve po potrebi porodice na terenu. Evo samo još jedno pitanje, Tereza. Kako motivisati Rome da makar jednom godišnje odu na sistematski pregled i kako uliti poverenje u funkcionisanje zdravstvenog sistema? Pa taj proces, to ne može da se promeni preko noći, uliti poverenje i motivisati ih da se jave na preventivne preglede, to je znači kontinuirani proces na kome treba raditi kroz, kako smo rekli sa doktorom, kroz zdravstveno-vaspitni rad, planiranim razgovorima, radionicama koje konstantno radimo sa mladima, starima, sa ženama o reproduktivnom zdravlju, o planiranju porodice, kontracepciji. Nadamo se da utičemo na njihovu svest, ima pomaka svakako kod romske populacije u vezi javljanja lekaru pre bolesti i svega. Nadam se da ćemo nakon nekoliko godina postići još bolje rezultate u tome. Hvala Tereza, hvala doktore. Hvala i vama. Hvala. Poštovani gledalci, gledali ste prvu emisiju Život Roma. Hvala na pažnju i prijatno.